Salam alaikum svima. Mi smo došli ovde da se požalimo zbog slučaja što se desio u subotu u Rašku na rukometaškoj utakmici. Mi smo ušli tu na tribinu, bio je mnogo loš pretres tu, svašta su nam uzvikali, policija nas je vređala, sve nam je vikala. Mi smo ušli posle tamo u halu gde su neki navijači počeli da uzvikaju nožica srebrnicom I na to ništa nismo odgovorili, samo smo šuteli. Posle je u neko vreme došla policija I počela svi ja da udara tu lične karte, počeli su za ništa da nas diraju, no faktički za ništa. I mi smo tu normalno, no kao svi što bi uradili u redu je, samo polako, ne bez panike, bez išta, radite vaš posao. I posle su nas tamo u suport veli gde su ubili 3-4 navijača, gde su vređali nacionalistički, sve su vikali majku, da ne pominjem šta, nebitno. Nožica srebrnica je prvo to udarno, to što mene stvarno pogodilo I svi nas navijače, zato bi voleo da neko preduzme nešto na ovo pitanje, stvarno, dosta je više samo na nas da se diže panika, uzbuna, mi sve krivi, nismo mi krivi, mi smo navijači svi, mi volimo da navijamo za klub, a to što misli Srbija ova, da mi ne volimo da navijamo za klub, to nije tačno, mi navijamo za klub I bodrimo klub, mi ti huligani, to što oni pričaju, mi to nismo. Pa ovako, prvo su nas I supa, poslije jedna grupa koja je bila punoletna, stavili su nas u Maricu, stavili su nas onda na izlaz iz Raške, poslije su nas ostavili tu I rekli su morat ćete peške, ovo nije naša teritorija. I mi smo na to pristali, rekli smo dobro, nikakav problem, ali na ovo ćemo se žaliti, ono kad dođemo u Novom Pazaru, tu su oni rekli žalite se slobodno, vi nama ništa ne možete, koliko god da ste krivi, koliko god da ste, mi smo opet u pravu. I posle su nas ostavili, dok smo mi pešačili jedno 20 minuta tamo do Oksene, kad smo otišli, tek je posle došla naša policija I mi smo tu posle ušli u našu policiju I do Pazara. Šta bi apelujete na nadležne, ko može da vam pomogne? Može da nam pomogne, ja mislim da svi ovdje mogu da nam pomognu. Svaki građanin koji malo to gleda, prati te navijače, može stvarno da nam pomogne, stvarno da se više ne veruše. Stop represije nad navijačima, to je to, ništa više.